Ćao i dobrodošli u još jednu epizodu Dive In podcasta. Pre nego što najavim moju večerašnju gošću, moram da vas zamolim kao i uvek da ne zaboravite da se subscribe-ujete i time podržite moj kanal i na taj način održavamo ovaj podcast. Sa mnom večeras je moja koleginica Milica Škarom, koja je dokaz da studije prava ne moraju da vas vežu za Srbiju, kao i da uopšte ne morate da idete putem advokature. Milice, dobro mi došla. Hvala na gostoprimstvu. Posle dugo godina, skoro koliko je prošlo, 7 ili 5, tako nešto se nismo vidjeli od osnovnih studija, tvoja karijera je otišla samo uzlaznom putanjom. I ja ću, kao i svakog gosta, te vratim u početak, a to su osnovne studije prava na Univerzitetu u Beogradu, da negde počnemo od toga kako je došlo do toga da ih uopšte upišeš. Ja sam iz Niša, znači ja sam osnovnu i srednju školu završila u Nišu. I moja mama je advokat, ali to nije išlo standardnim putem. Ja zapravo nisam htjela baš namjerno da upisujem prava, jer svaki put kad vidjela mamu moju koja radi, kada piše tužbe, ja to čitala, meni je to tako zvučalo dosadno i ja sam zamišljala da ću sigurno studirati književnost ili neki jezik, jer moje srednje škole, ja sam upisala filološko odjeljenje, to je ogranak filološke gimnazije u Beogradu. I imala sam ogromnu sreću jer sam bila okružena đacima još tada koji su bili neverovatni talenti i za jezik i za književnost i bila je prisutna baš pozitivna konkurencija. I mi smo se prevashodno, tako bilo odeljenje, da smo dosta analizirali i englesku književnost kao i srpsku i radili smo orkanske visove Roma na engleskom jeziku i naša profesorka je došla na ideju kako da malo drugačije analiziramo to delo, kao ajde da organizujemo suđenje. Suđenje Heathcliffu. I imali smo 2-3 dana se spremu i to je trajalo suđenje 2 dana. Full ozbiljno, ja sam bila advokat, odnosno branilac za Heathcliffa i imala sam i argumente spremne, dokaze protiv književnih dela, odnosno mojih kolega iz srednje škole. I ja sam tada već osjetila adrenalin ogroman pri pripremanju toga i negde tu je krenula da se rađa ideja, aha, možda kao ima nešto u tim pravima, meni se to ipak sviđa, baš možda bih mogla da ipak da to kao pogledam. I drugi razlog šta je bilo, bila sam učesnik i na European Youth Parliament konferencijama, to je jedna mlada organizacija koja isto organizuje fenomenalne stvari i radeći sa njima, gde smo analizirali dosta neke kao oni rade analizu issuesa u okviru kao evropskih tela, institucija i tu sam učila neke stvari i shvatila sam da mene generalno i to istraživanje društvenih problema, razmišljanje o određenim argumentima, promenama, da me to jako vuče. I tu je na kratko je bilo pitanje da li će možda političke nauke, ali negde sam pričajući sa nekim starim ljudima shvatila koliko je pravo široko i koliko biti dobar pravnik znači upravo to i dobro poznavati i književnost i ekonomske probleme, društvene probleme, pitanja, ne samo zakone. Tako da mene, eto, zato su mene prava privukla. I nakon 4 godine sa prosekom 9.2. 9.33. Uvek je kao sve 4 godine bio isti. Dobro, šta misliš, to jest, šta bi ti savjetovala studentima koji upisuju prava, kako da održe takav prosek, kako se do toga dolazi, koliko ih je teško završiti, pošto važi mišljenje da je jedan od težih fakulteta u našoj zemlji, da je suvoparan, da je jako dosadno i kako se motivisati od gomile teksta da se to sve lepo savlada i nauči. Meni je stvarno vreme na fakultetu bilo prelepo. Možda to ono kao nešto zvuči čudno, ali možda čak i kao mainstream neka priča, ali meni je bilo prelepo zato što naš fakultet stvarno pruža puno mogućnosti, iako to možda ne deluje tako na prvi pogled. Ali je toliko puno dodatnih aktivnosti koje mogu da se rade pored redovnih predavanja. Daleko od toga da ima dosadnih predmeta, ima na svakom fakultetu i to je nekada možda teško studentima shvatiti da
da je teško romantizovati studiranje. Znači, nije to baš kao ono da ćeš na, kao što postoje neki lifestyle klipovi na YouTube-u, kao ona ustane ujutru, pa kao popije zdrav smuti. Doručak, popije smuti, trenira, pa kao lagano sedne da uči, pa to kao hvata neke beleškice, pa journaling. Ma kakvi, to mislim nema. Kogod zna kako izgleda učenje za ispite, to je nažalost nekada je ono, zaboraviš i da opereš kosu par dana, pa pred ispit sam ide ono generalno sređivanje. Ovo, tako da, eto, meni je studiranje bilo prelepo zato što zaista sam zavolela prava, shvatala sam ka čemu, zašto studiram, koje su to poslovne prilike, shvatala sam čemu služe ti predmeti. Odnos sa profesorom se nekako lepo polako gradio i to poštovanje prema profesorima, odlična generacija je bila, naša skupina neka, eto, studenti, stvarno mogu da kažem da su svi koji su izašli iz moje generacije neverovatno talentovani advokati, pravnici generalno danas, tako da s jedne strane možda je bio i neki srećni sklop da se sve namestilo i da je to, meni to studiranje nije išlo uvek lagano, da se razumemo, imala sam i ja stvarno i nekad i neke teške ispiti, teške trenutke i lošije ocene, pa malo izgubiš samopouzdanje, ali eto, ključan neki savjet svima je konzistentnost i upornost. Mora da se radi redovno, da se ne gubi nada i svakodnevno učenje, barem pomalo, ima efekta. Htjela sam te pitan za metodu učenja, zato što si mi, do toga ćemo doći kasnije na tvom masteru koji se završila u Americi, ti je pomogla sa osnovnih studija. Koja je bila? Pa upravo ta konzistentnost. Zato što, ok, kod nas na pravnom postoji kolokvijumi, ali nisu, najčešće nisu uslov da bi ti izašao na ispit, jel tako? Znači, ili možeš da dobiješ neku minimalnu ocenu, ali ne zahteva fakultet da ti baš učiš svakog dana i da prelaziš gradivo svakog dana. Postoji ispitni rok i ti možeš da odrediš određeni skup dana i da neke ispite, manje, naravno ne veće, ti možeš da spremiš čak samo u okviru ispitnog roka. Američki sistem je drugačiji zato što kod njih dobiješ zadatke, bukvalno kao domaći zadatak u srednjoj školi gde ti moraš da pređeš određeni broj stranica koji nekada nije ni malo mali i to su ti, kao oni ih zovu, readings, i ti moraš da ih pređeš za svaki čas zato što određeni profesori vole da iznenade i da te propitaju na sred časa i ti moraš da si spreman. Neki to rade putem sistema iznenađenja, da te ispitaju za određeni slučaj ili neko pitanje, a neki to rade ili najave, znači sledećeg časa tebe ću ispitati, ti moraš to da spremiš. Drugi razlog zašto moraš redovno da učiš je zato što ti moraš sve vreme da pratiš to gradivo i da sa strane praviš svoje beleške, zato što kod njih ispiti kreću odmah nakon predavanja, a predavanje su obavezna. Tako da nemaš kada ti vremena da se vratiš unazad i da celo gradivo posle sam ti pređeš nakon predavanja, jer ispit je jako brzo. Tako da ako se nisi pripremao tokom celog semestra, nema šanse da dobro uradiš ispit. Što kod nas nije tako. Da, kod nas, ali opet moram da kažem da se ogranim za određene predmete. Za određene predmete na pravnom fakultetu, kao što je obligaciono pravo, građansko pravo, koji su veliki predmeti, to moraš da pratiš, ako zaista želiš visoku ocenu, to moraš da pratiš i tokom semestra i da si u toku, da imaš dobru ocenu na vežbama, jer to profesori gledaju. Tako da sve zavisi koji je. Za neke manje ispite možeš samo od toku ispitnog roka. Nakon završetka osnovnih studija krećeš pripravnički u advokatskoj kancelariji. Kako je to bilo iskustvo? Bacanje u vatru, definitivno da. Ja sam radila u većoj advokatskoj kancelariji, regionalnoj. Mislim da svi koji započnu pripravnički imaju taj osjećaj da odmah da moraju sve da znaju, jer kao, čekaj, završio sam taj fakultet, mnogo sam učio, znači to bi trebalo da ja odmah kao sve da znam da radim, a to je suštinska suprotnost. Znači, ubeđena sam i da, nešto, nije da sam ubeđena, nego i znam da čak i studenti koji su imali viši prosjek od mene, svi smo na početku onako stani pani, polako moramo da pređemo osnove, da malo razumemo kako se rade stvari, da bismo setili to samopouzdanje. Tako da je na početku svima onako poprilično stresno. Kako mi je bilo još, ono što je meni dosta značilo i kao što ja, nije mi bio problem da radim,
volala sam da radim sve te osnovne stvari. Znači, ako treba da se ode do APR-a, da se nešto odnese, da se pita, nisam imala nikakav problem da to radim i to mi je dosta pomoglo, zato što dosta stvari razumeš, pa čak i stvoriš i neke kontakte u tim institucijama sutradan da lakše razumeš koju dokumentaciju treba da pripremiš ili ne. Tako da je meni to iskustvo dosta značilo. Mislim, to je prvo čeličenje. Prvo čeličenje i posle toga sve više shvataš da je karijera skup i mnogih međuljudskih odnosa, da nije samo znanje i praksa, nego i razumevanje i neka socijalna i emotivna inteligencija. Pre svega da, emotivna i socijalna možda kao glavni faktor. Jest. I na kraju je sve što sam isto videla kroz posao na kraju se zasnovala. Ne samo ok, na obrazovanje jeste bitno, ali da imaš i ove druge. Jest. Baš mi je drago što si to napomenula. Ti nisi otišla klasičnim putem odmah da položiš pravosudni i da ideš putem advokature. Ti si krenula dalje i to ni manje više nego u fondaciju Novaka Đokovića. Jeste, to je meni bio kao neki onako neuobičajen prelaz. Mada moram da kažem sam nakon završetka rada u BDK, ja sam radila u BDK advokati kancelari, sam nastavila da radim sa mojom mamom pošto je ona imala nalet posla, a i htjela sam i to iskustvo rada na sudu, odnosno da odlaska na suđenje, jer to nisam imala priliku u prethodnoj kancelariji, sam se bavila korporativnim pravom, tako da sam željela iskustvo i to, odlazak na suđenja, komunikacije sa sudijom, sa suparničkom stranom, to je dosta isto jedno iskustvo interesantno. Ovo, a kako se desio rad u fondaciji, isto potpunosti spontano. Ja sam pored toga uvijek imala želju da razvijem i određeni skup veština koje nisu striktno pravno vezane, a to su te neke komunikacijske veštine i veštine rada u nevladinskom sektoru. Eto, neka digresija kratka, znači ja sam pre toga tokom studija zajedno sa, evo sad, mojim budućim mužem osnovala nevladinu organizaciju, pokret za razvoj i saradnju mladih, koja se usmerava na neformalno obrazovanje mladih i podržavanje mladih na karijernom putu. I radeći na tome sam shvatila koliko još ima tu prostora gde mogu da se usavršim i zato i dosta sam pratila rad fondacije, konkretno rad njihovog original magazina i platforme. I otišla sam na njihov HR događaj. Oni su tada ne znam da li još uvek rade, ali mislim da rade, Dare to Be konferencije, koje okupljaju HR-ove iz nekih većih kompanija i rade simulaciju razgovora, intervjua sa HR-ovim. I iako sam, eto, ja već dosta intervjua i radila pre toga i generalno sam započela karijeru, ipak sam htjela da vidim, ok, ajde, možda postoje neke stvari koje još mogu da napredim i konkretno sam htjela da probam te neke pozicije nepravne i otišla sam tada da kao radim tu simulaciju intervjua sa L'Orealom, da, za neku marketing poziciju tamo. I to je sve odlično prošlo, međutim desilo se da baš preko puta je bio za Novak Đoković fondaciju, oni su mene tada primetili kako sam radila intervju i pozvali su me da me upoznaju. I nakon kratkog razgovora sa njima, nekako smo se poklopili sa pričom i tako sam ja krenula da radim za fondaciju, znači potpunosti spontano. Šta su bila glavna zaduženja? Da, ja sam bila deo komunikacijskog tima i to je jako mali tim, tako da moraš brzo da kreneš da radiš dosta stvari. Moj prvobitni neki krug posla je trebalo da bude uređenje sadržaja za website i da kažem nadgledanje, ali nije nadgledanje, nego je kao editing i nadgledanje pisaca koji su radili za blog i za website. Međutim, to se brzo proširilo na druge stvari, tako da sam brzo jako bila uključena i u planiranje komunikacijskih dugoročnih strategija, komunikacije projekata, otvaranje vrtića, drugih događaja, saradnje sa lokalnim samoupravama i rad sa partnerima na nekim CSR komunikacijskim strategijama. Zato što sve što Novak Đoković fondacija radi je dosta usmereno i na neki deo održivog razvoja, obzirom da dosta ulažu u obrazovanje, tako da svi partneri korporativni koji također žele da sarađuju sa fondacijom, njima je dosta je tu važno da svi projekti koji se rade su održivi i onda je komunikacija tih projekata onako dosta interesantna.
I verovatno je tu nastala ta iskrica koja te zainteresovala za održivi razvoj baš, da ti dođeš do ni manje više nego NYU univerziteta u Americi, gdje si aplicirala za Environmental Law Master i dobila punu stipendiju. Parcijalna. Aha, ok, da. Dobro. Ajde malo da mi ispričaš više o tome. Da, pa ništa, znači ja sam uporedo dok sam radila u fondaciji sam završila pravosudni u Srbiji. Jako bitno. Da. Da, malo da izostavim. Da, krenula sam, da, ponovno, ja sam od uvijek imala želju da odradim neki master u inostranstvu. Ranije sam mislila će to biti odmah nakon osnovnih studija, ali sam negdje nakon završetka osnovnih studija shvatila da ipak želim da imam prvo neko radno iskustvo, da bih imala malo širu sliku i da bih znala šta je to konkretno u čemu bih se specijalizovala. Moje neko viđenje je bilo da ako odmah nakon osnovnih studija, bez nekog rada, opet upišem master studije, da ću opet pristupiti master studijama iz neke klasične studentske priče. A master studije, pravne master studije, su ipak professional degree. Ipak je to nešto što zahteva da ti imaš profesionalno iskustvo da bi ga što bolje iskoristio. Tako da, da, kako se došlo do NYU-a, eto, razmišljajući šta je to sljedeće u čemu bih želela da se specijalizujem, shvatila sam i da sam tokom osnovnih studija gdje sam dosta bila usmerena na međunarodno javno pravo, konkretno tu je prevagnulo moje učešće na Moot Courtu u Americi, to je bila četvrta godina, Philip C. Jessup simulacije suđenja, Moot Court takmičenje za međunarodno javno pravo, gdje sam išla sa kolegama, gdje smo ostvarili fenomenalan uspeh, to je međunarodno takmičenje i tada taj slučaj koji smo dobili je bio pretežno vezan za jedno onako interesantno pitanje iz oblasti prava zaštite životne sredine. I to je meni ostalo onako negde u dnu, kako me to tada jako intrigiralo, zainteresovalo i kako je pravo zaštite životne sredine ima dosta kreativno. Znači imaš i postoji i okay, neki, da kažem, regulativni deo i compliance deo, ali postoji dosta i stvari koje su vezane i za ljudska prava, međunarodno javno pravo i poprilično interesantno. Ali isto tako, pravo zaštite životne sredine je jako važno i vezano za ciljeve održivog razvoja, za korporativnu društvenu odgovornost. I ja sam shvatila da negde taj moj spoj koji sam već radila kao spoj komunikacija, CSR-a iz fondacije i moje pravno znanje, da to sve može da se upakuje, da se lepo nadoveže sa masterom u oblasti prava zaštite životne sredine. Kako NYU i zašto Amerika? Ja sam se prijavila za nekoliko američkih fakulteta i zapravo više me Stanford inspirisao. Da, zato što... Ali oni su imali punu stipendiju jer oni gledaju valjda i need-based i merit-based. Jeste, tu postoji Hennessy, Kennedy, ona fenomenalna stipendija koja pokriva sve, čak troškove života. Zašto? Kod Amerike mi se svidjelo zato što oni rade baš to, ne samo klasičan akademski pristup, iako je pravni degree, nego postoji časovi i dosta je sa jedne strane pristup koji se tiče, ajde da ga nazovem, kao neko zakonodavstvo, ali to je kod njih taj policy, koji nije samo nužno zakonodavni pristup, nego može da ima i neki širi opseg. I ja sam se prijavila za više fakulteta, primljena sam bila u Chicagu i NYU i nekako je NYU prevagnuo. I ta stipendija je pokrivala deo školarine? Jeste, jeste. I koja godina si otišla? To je bila 2021. Aha, da. Dobro. Prvo iskustvo, mislim, dobro, nije ti prvo, ajde, imala si Moot Court, ali to je možda... To je trajalo pet dana. Da, to sam htjela da kažem, da, ali ne može se poredi. I nije bio, mislim da je bio Washington, jeste, nije bio. Da. Ovo, kad si došla u New York, pa onda svi kao deca, odrastam uz filmove ulice New Yorka i deluje nam poznato kad dođemo. Kakav je tvoj osjećaj bio? Jako veliki stres. Znači, ja sam mislila da će doživjeti neki da će doživjeti neki trenutak kao iz filmova gdje ti kao pogledaš niz aveniju i ti si wow, ja sam ovdje, sad ću ja da haram New Yorkom, a jok. To je ogroman stres zato što ti moraš da nađeš smeštaj,
nalaženje smeštaja u Njujorku je kvantna fizika, onda ogromni, mislim, nama su časovi pripreme već krenule avgusta, tako da postoje dve nedelje intenzivnih predavanja, to su neka uvodna predavanja koja moraju da se odslušaju, tako da dok uporedo se upoznaješ sa novim ljudima, u potpunosti kakvi novi grad, ono je drugi svet i svi ti neki stresovi koji idu uz preseljenje, tako da je početak bio stres, ali negde posle mjesec i po dana, da kažem, kada sam se prošetala malo sama Central Parkom i nekim ulicama Njujorka, krećeš ti da shvataš gde si i kako možeš sebi jako lepo da oblikuješ život. I stvarno, posle toga sam krenula i dosta, mislim, i druženje, i ta redovna predavanja, imala sam puno hobija, pošto preko fakulteta imaš pristup besplatno i teretanama i mnogim časovima, tako da jako brzo se nekako osjećaš domaće. Koliko si brzo adaptirala na način kako oni funkcionišu, pošto ipak na engleskom studirati nije svakodnevnica, u Srbiji nisi imala priliku tako nešto da radiš, da li ti je bilo teško, jer to su ipak prava. Tako da, koliko ti je bilo teško se navikneš? Pa bilo je. Prvo što jako... Nekako nisi svestan koliko ti brzo kreneš da redovno komuniciraš po ceo dan na engleskom, kreneš jako brzo sve vreme da razmišljaš na engleskom i nisi ni svestan toga. Stvarno je bila još jedna koleginica sa našeg fakulteta, mada mi nismo delile časove, tako da je bilo dana kada sam samo pričala na engleskom, ako se čujem sa nekim iz Srbije, to je to, možda poruka dve i ti si sve vreme na nekom drugom jeziku. Bilo je teško, meni u prvom semestru, na primjer, imala sam glavni predmet Environmental Law and Policy, koji je bio jako izazovan zato što je on pokriva američko pravo, znači američko zakonodavstvo iz oblasti zaštite životne sredine, i ti časovi se dele sa JD studentima. Znači JD studenti, eto, čisto da objasnim kratko, kod njih, znači pravni sistem u Americi, prvo moraju da odslušaju 4 godine undergrad studije. Tipa političke nauke ili nešto što je... Nešto što srodno pravim. Srodno, da, ali ne postoje čisto pravne, znači oni moraju prvo 4 godine toga i nakon toga idu 3 godine čisto pravnih studija. JD. Da. Dosta mojih časova, znači nisam slušala časove samo sa studentima sa master studija, nego sam delila časove sa JD studentima. I onda je to još izazovnije zato što su JD studenti već naviknuti na njihov sistem rada i oni to mnogo brže žvaću. I onda profesori ne adaptiraju toliko materijal i pristup predavanja studentima master studija. Znači ti jako brzo moraš da hvataš njihovu terminologiju. Čak taj predmet koji sam ja slušala, to je predmet koji se sluša na 2. godini JD studija, tako da se on oslanja na mnogo toga što su oni već učili na 1. godini. I mnogi njihovi slučajevi su oni već obrađivali ranije. Ja ih čitam po prvi put. Evo, ja iskreno sam nekada te domaće zadatke i readinge koje oni nama zadaju, prvi put čitam da ja steknem sliku, pa tek drugi put kad čitaš, ok, polako kapiraš i možeš da povežeš, pa tek treći put čitam da bih se ja zaista spremila da, ako me sutra profesor prozove, da mogu da odgovorim i da vodim diskusiju sa njim. Tako da jeste izazovno i njihov pristup predavanja je potpunosti drugačiji. Znači, tu nije samo da profesor otvori knjigu i da krene da predaje i da objašnjava institute i ti sad kao vodiš beleške i čas se završi, možda ako digne neki student ruku da nešto piti, to je to. Nije tako. Znači, profesor napravi neki uvod, na primjer od maksimum 10-15 minuta, gde kao objašnjava neke osnovne stvari i samo se kreće u diskusiju i ceo čas se vodi kroz diskusiju studenta i profesora. Znači, profesor pokrene diskusiju, pita jednog studenta, ok, ajmo sad ovaj slučaj, koje je činjenično stanje, zašto misliš da je taj sudija donao to mišljenje, zašto mislite da je taj advokat baš istakao taj argument, koje je tvoje mišljenje, pa onda često vole da pitaju, to je njima jako važno, zbog čega mislite da je uopšte taj zakon
tada bio implementiran tako, da li je tu neko bilo političko pitanje. I onda ti moraš da imaš generalno širu sliku. Ako je u pitanju Vrhovni sud Amerike, da li je taj sudija bio da li bio iz Demokratske stranke, da li ga je znači predsjednik Demokratske stranke imenovao ili ne, da li to ima neke veze. Tako da studenti tu vežbaju to, razvijaju tu poprilično jednu specifičnu onako logiku i način istraživanja i kritičko mišljenje. I onda je to baš drugačije, zato što nije dovoljno, ok, ja sam mislila, prešla sam kao šta je pisalo u knjizi, znam činjenice, on će mene pitati šta piše u knjizi. Ma jok, tu moraš da si spreman. U poređenju sa našim sistemom misliš li da je to bolje? Ja mislim da je meni u mom studiranju i tamo dosta pomogao naš sistem i stvarno ne želim da kritikujem naš sistem jer mi imamo dobre stvari. Znači, ja sam primetila da meni lično odgovara da ja znam osnovu, znači šta je pravilo prvo, znači ili u tom nekom zakonu ili u tom nekom pitanju pravnom. Pa onda pored tog pravila u redu je, mogu da vodim i neku hipotetičku diskusiju i da razvijam nadalje i da još razmišljam šta je mogli da budu potencijalni argumenti, opasnosti itd. Tako da bih ja rekla da je savršeni spoj imati naš pristup i njihov. Njihov pristup možda je malo nekada bolje za praksu, zato što si spremniji da sutradan brže razmišljaš za ako ti klijent postavi neko pitanje, šta su potencijalni rizici, kako pristupiti itd. Ali mislim da je samo drugačiji sistem. Mislim da nema bolji loši, iskreno. Da li si ti zadovoljna onim što ti Amerika dala na master? Da, definitivno. Mislim da sam, pored naravno razvoja kritičkog mišljenja, generalno te neke još i radoznalosti, i neko dodatno samopouzdanje, naravno. Ono što je kod njih razlika jeste, jer JD studenti, znači studenti njihovi pravnog fakulteta, nisu nužno mladi studenti. Ne mora da znači da imaju 20 i nešto godina. Znači dolaze studenti i sa 30 i nešto. Dolaze da. To je bitno reći, jer ovdje kod nas na Balkanu, ajde neću samo da Srbiju spominjem, vlada mišljenje da mi neke stvari moramo da završavamo do određenih godina. I da ako se to tada ne završi, mi smo propalitet. Ili nešto nije u redu sa nama. Ali ja znam da ljudi u Americi nemaju to i da oni kad god se odluče njima obrazovanje, mislim, možda finansijski nije dostupno, ali ovako im jeste da ih prime na fakultet, yes. da mogu da budu na programu. Jeste. U potpunosti je, i to je i meni trebalo vreme da shvatim, jer naravno prirodno je da kad god uđeš u neku sljedeću, neko novo, da kažem, društvo, okruženje, pa polako gledaš ko je oko tebe, kako se ti postavljaš u celoj toj skupini. I negdje na početku naravno da sam osjećala se čudno, jer kao volim da sam među prvima i da sam među boljima i moram da catch upujem sa okolinom. Ali mi u trenutku sam shvatila da dosta studenta sa kojima sam ja delila klupu i iste ispite polagala, da neki od njih već imaju završene doktorske studije o drugim oblastima, pa su želili da se dodatno preusmere upravo to. Žele da se preusmere u radu ili u državnim institucijama ili u tom zakonodavnom radu i zato su im potrebni pravni fakulteti ili političke nauke. Naprimjer, imala sam koleginicu koja je završila makrobiologiju ili nešto tog tipa, pa je onda htjela da se bavi pravom. I onda njen pristup pravu u zaštiti životne sredine je potpunosti drugačiji, zato što ona, prvo što zna u praksi, zna koja su to i naučna pitanja, i još da spoji tu pravna pitanja, pravni pristup, pa to imati nekoga ko zna sve to, ma to je fenomenalno. Moj profesor, koji je jedno od najvećih imena, Richard Reves, koji je najvećih imena u Americi, on je za zaštitu životne sredine, on je svojevremeno bio direktor Federalne agencije za
za zaštitu životne sredine, koje je glavno telo za regulativu što se toga tiče tamo, i radio je u okviru Bidenove administracije, sada sa Senatom radi, Senat ga izabrao za još jednu bitnu funkciju. Znači, on je profesor i bio je svojevremeno čak i dekan pravne škole NYU-a. On kao osnovne studije nije završio prava. On je došao iz Argentine i bavio se isto nekim prirodnim naukama u Americi, pa je nakon toga radio još u federalnim agencijama, završio JD studije, bio je sudijski pomoćnik za sudiju Vrhovnog suda, što je ono, kod njih ogromna privilegija. I tek posle, znači, na primjer, on nije završio niti master studije ili išta, što je kod nas generalno običajno ako želiš da se baviš akademskim radom, pa je tek kasnije postao profesor. Tako da je, tu je malo taj pristup drugačiji. Fleksibilni sistem. Da. Pa to je ono kao i kombinacija majora i minora koju oni imaju, čak i na osnovnim studijama. Plus što volim kod njih je, imaš mogućnost na osnovnim studijama da ostaneš undecided za prvu godinu. Znači da se izjasniš da ne znaš šta hoćeš i onda ti daju, ti sam sklapaš u stvari prve godine svoj program kako izgleda. Pa uzmeš malo, ne znam, biologiju, pa uzmeš malo međunarodne odnose i onda kao druga, treća, četvrta, yes, ide ka smeru koji si odabrao. Što mislim da je bolje, jer ja mislim da mi sa 18 godina teško nekada znamo da li ono što smo mi odabrali pravo, yeah, i često dolazi do preispitivanja. Jer ja znam, kod prava mi smo bili izloženi američkim filmovima, pa advokat, yes, je imao ozbiljnu ulogu. Jest. I onda ti dolaziš na naš fakultet i shvataš, nije to baš tako. Gde ode porota? Da, nije to baš tako, nije izgleda to tako romantično. Da, jest. To ja mislim da je jedina problematika kad pričamo o pravnim studijama. Sve ostalo, da, diskutabilno, ali možda jedino to, što je Amerika u stvari romantizacija tog, baš prava. Jest. Htela sam da te pitam zbog pravosudnog, rekla si da si ga položila u Srbiji, ali ne samo to, ti si ga položila u Americi. I sad nekim ljudima je ovdje to naporno i kad to završe, muka im je od života i kažu, ok, to je to što se tiče mojih mogućenja, ovdje je full stop tačka. Ne, ti si i tamo to uspela. I mislim da bi jako bilo zanimljivo gledalacima da mi ispričaš kako to kod njih funkcioniše, težina, tvoje iskustvo spremanja. Ovako, znači, prvo, dodatna razlika koja je između američkog pristupa i našeg jeste što su kod njih svi ispiti pismeni. I stil ispitivanja je, znači, kod nas uglavnom usmeni ispiti, znači pismeni kolokvijumski deo može da bude eventualno uslov za izlazak na usmeni deo ispita, ali je usmeni način ispitivanja je fokus, kako tokom studija, tako i u okviru pravosudnog ispita ovdje u Srbiji. Američki ispit, znači, pristup je drugačiji zato što su to sve pismeni ispiti i sve je putem hipotetičkih slučajeva. Znači, sve se vrši analizom slučajeva, gde ti moraš da uhvatiš koji su potencijalni problemi, da navedeš koji su argumenti za tvoju stranu, koji su argumenti koje može da podigne druga strana i šta će otprilike sudija presuditi. U okviru toga se koriste materijali koje si spremao tokom predavanja, materijali iz knjige itd. I onda pravosudni ispit je također u Americi iz pisanog tipa. Priprema se maksimalno 2 mjeseca, jer nema više vremena. Kod njih može da se izađe na pravosudni ispit samo u julu ili februaru. Obično se diplomiranje, znači, završi se, na primjer, kod nas je to bilo 18. maja, a polaže se već 22. jul. Tako da ti maksimalno možeš da se odmoriš nedelju dana i moraš odmah da kreneš dalje sa učenjem. Bilo je zahtevno, kao što je zahtevno i u Srbiji. Meni, eto, ja sam, što se tiče pravosudnog ispita u Srbiji, imala tu treću komisiju koja važi za najtežu, tako da sam stvarno morala da pristupim ispitu kao redovno svakom ispitu tokom osnovnih studija. I naš ispit jeste, zaista je emotivno iscrpljujući najviše, zato što mora da se uči dugo, dosta toga mora da se spakuje i u dugoročnu memoriju, ali i u kratkoročnu. Pogotovo tih 10 dana pred pravosudni ispit, mnogo toga mora da je sveži, mora da je tu. I onda je to teško držati, pogotovo kada
imaš te usmene ispite koji traju 3-4 dana, nekoliko ispita u toku dana, to je stvarno emotivno iscrpljujuće. Njihov znači, pristup je malo drugačiji zato što postoji posebni programi koji se programi za pripremu pravosudnog ispita koji se kupuju ili se dobijaju stipendije za njih. Ja sam eto kao dobila neku stipendiju dodatno i za te programe. I taj program koji se uzme dodatno, pored toga što ti pošalje, ne znam, knjige, materijal za spremanje, bukvalno imaš online paket koji ti govori kako da učiš svakog dana. Znači on ti kaže ti moraš da učiš svakog dana 8 sati, meriti, izdati zadatke. Znači ti imaš određene lekcije koje možeš da slušaš i nakon toga idu pitanja koje moraš da radiš i eseje koje moraš da pišeš. Pravosudni ispit njihov se sastoji iz tri dela. Tri dela koje je spakovan u 2 dana. Prvi deo je dobiješ u okviru 3 sata, moraš da uradiš 2 hipotetička slučajeva. Moraš da spremiš, dobiješ materijal koji ti moraš ceo da iskoristiš i moraš da spremiš mišljenje. I ti moraš znači, ta 2 takva hipotetička velika slučaja da spremiš, da iskucaš u 3 sata. To je kucanje od kad krene dok, znači, ono, ogromna napetost ovde. Da, znači, samo kucaš, samo moraš da hvataš brzo činjenice koje moraš da iskoristiš i samo radiš. To je prvih 3 sata. Drugi deo, koji isto traje 3 sata, dobiješ 6 hipotetička slučajeva. Kad kaže hipotetička slučaja, šta je isto bitno, to znači da svaki put je drugačije činjenično stanje. I to je problem jer ti moraš jako brzo da pročitaš slučaj, da shvatiš koja je to oblast, koja su pravna pitanja i da spremiš odgovor. I taj znači, drugi deo koji isto traje 3 sata, ti dobiješ 6 hipotetička ta pitanja slučajeva koja imaju potpitanja iz različitih oblasti i ti imaš maksimum 10 minuta da u svojoj glavi koncipiraš odgovor i samo krećeš da pišeš. Tako da je to dosta stresno, što podrazumeva, znači ti nemaš materijal nikakav pored sebe. Ja isto sam morala da znam na pamet mnoga pravila, jer ja moram da kažem ovde treba presuditi ovako zbog tog pravila. To se na ovim činjenicama primenjuje ovako i ovako. I treći deo koji traje znači, ceo dan, 6 sati sa pauzom od sat vremena, između je 200 multiple choice pitanja. Svako pitanje je opet mini hipotetički slučaj. Tako da ti 200 činjeničnih stanja moraš da pročitaš i da zaokružiš tačan odgovor jako brzo. I nakon koliko dobiješ odgovor, da li si... Da, to je trajalo više meseci. Znači mi smo to u julu završili, a ja sam odgovor da li sam položila dobila u oktobru. Da li si bila da, nestrpljiva? Modene, zato što na iglama si, jer kad sve to završiš, svima je utisak, ne znaš da li si ga dobro uradio. Znači to je takav utisak. Nije kao kod nas... ok, pismeno ti otprilike brzo dobiješ odgovor, kada usmeno odgovaraš ti možeš da naslutiš na osnovu reakcije profesora da li sam na dobrom putu ili nisam. Jako je malo tu prostor iznenađenja da si baš pao neki ispit, možeš da vidiš i naravno odmah znaš. A vamo je, ti završiš sve to i to su tako male nijanse u odgovorima da ti ne znaš da li ćeš imati dovoljno poena ili ne, da li je bilo dobro, nije bilo dobro. Toliko je škripca sa vremenom, nemaš ti kad nikad baš sve da pređeš. Ja, meni je, na primjer, na jednom delu ostalo su mi par neka mini pitanja koje nisam uspjela da pokrijem. Ja sam bila ubeđena da će to baš biti veliki problem. Tako da te to drži jako dugo, taj osjećaj, da li sam ga džabe krećio, što se kaže. Milice, svaka čast, to je stvarno ozbiljno postignuće. Ja znam mali broj ljudi da nabrojim koji su to uspjeli. Šta su tvoji neki planovi za dalje? Mislim, sa ovim sada ti možda budeš advokat i kod nas, advokat i kod njih. Jeste, da. Mislim, definitivno završila sam sve, pošto pored tog velikog ispita... Da, postoje... se ti pita, imali još, hoćeš ti sad i doktorske? Doktorske jesu u planu, ali negde kao u malo dalje budućnosti. Sad mi opet malo želje da se opet bavim praksom i radom, malo bih učenje opet napravila pauzu, malo neki odmor. Da, šta su dalje planovi? Pa ja trenutno sam se usmerila, imam trenutno angažman u Americi,
Radim kao spoljni konsultant za pravnu biblioteku kongresa u Vašingtonu. Ja pokrivam pitanja koja su vezana za Zapadni Balkan, tako da sarađujem sa njima. I drugi, da kažem, ono kao trenutni stalna priča kojom se bavim, jeste u okviru instituta, jednog od instituta na fakultetu NYU pravne školi, koji se bavi isto životnom sredinom, i tu radim kao saradnik na istraživanju za regulisanje tekstilnog otpada. Generalno nas interesuje održivost u modi, što je onako jako velika strast. Jeste, velika strast moja, tako da se bavim analizom tih nekih zakonodavnih rešenja u svetu. Možeš li neke interesantne statistike zapodeliti? Šta nam radi Louis Vuitton, Gucci, H&M, Zara i ostalo? Ma, oni su među velikim zagađivačima. Eto, interesantna je statistika da je modna industrija veći zagađivač nego, na primjer, avioindustrija. Taj tekstilni otpad koji je trenutno svuda, proces raspadanja i tog materijala jako dugo traje, pogotovo ako pričamo o polijesteru, koji je ono, nevjerojatno koliko to dugo traje i koliko to ulazi u našu zemlju, vodu i naš organizam naravno tim putem, pa onda i sve te veštačke boje koje se koriste za farbanje odeće, to sve odlazi u naše reke i ne samo, mislim, svuda je to generalno pitanje regulisanja tog tekstilnog otpada, pogotovo zato što se više decenije to radilo tako što velike zemlje naravno to transportuju u neke manje zemlje, ili na primjer, ajde, Amerika je to večito radila transportom na Filipine, tako je, Francuska na primjer i Evropa generalno je to radila u Afriku, međutim sve te sada zemlje donose odredbe gde žele da to regulišu, ne žele više da se ulazi second hand odeća, jer nemaju tržište više toliko za second hand, jer oni žele da podrže svoju lokalnu ekonomiju. I naravno, oni zaista nemaju mehanizme za reciklažu itd., mada se sve to naravno radilo poprilično svesno. Tako da sad se zakonodavna neka rešenja idu u tom smeru da se odgovornost recikliranja i generalno pitanje šta raditi sa odećom koja se baci, da se sva odgovornost prebaci na proizvođače, a ne na lokalne samouprave i na državu, jer nemaju kapacitete da se time bave. Koliko to uspešno? U Francuskoj je to poprilično krenulo kao uspešno, pošto je Francuska prva zemlja koja je 2007. krenula sa time. Evropska unija je po modelu Francuske ide ka tome da to bude generalno pravilo za Evropsku uniju, a da naravno zemlje članice harmonizuju samo na nacionalnom nivou. Tako da, eto, ja to sada istražujem i gledam koje su to kao neke preporuke konkretno za državu New York. Pošto je to od interesa za moje profesore na fakultetu i to radim također i sa odborom za regulisanje tekstilnog otpada na Manhattanu. Što je, eto, interesantno. Kako je situacija tamo što se toga tiče? A New York je isto, pa tek, kao pošto je modni centar, oni bacaju kao, samo što je to kreće kod njih nalet da mnoge velike prodavnice kao što je Patagonija, Levi's i mnoge druge da osnivaju sami taj, oni ga zovu take back system, da sve što je od njihovo, znači ako si ti koristio godinama, nemoj da baciš, vrati nama. Znači, a to kao H&M, odnosno kao recikliramo, dobijemo popust na novo. Jeste. I oni se trude i
naravno idealni cilj se ide ka tome, taj eko dizajn i da se sva, odeće pravi što više to od prirodnog materijala. Da, koje su alternative materijalima koje se sada koriste? Šta je u opticaju? Znači taj organski pamuk, pa i polijester koji može da se napravi na zdravi način, ali ajde ja da sad ne grešim pošto to nije moje, moje polje rada, ali postoje, definitivno postoje alternative, ali je problem i što to dosta košta i što tu tehnologija tek treba još da napreduje, da može da, jer zato je to pitanje da li smanjiti proizvodnju, što je opet, naravno, to podiže mnoga druga ekonomska pitanja, a, ili ići ka tome da proizvodnja bude što kvalitetnija, što prirodnija, ali će koštati više, što znači da će i za kupce isto koštati više, što je opet kao zakonodavno rešenje možda i bolje, jer onda se reguliše i kupovina, znači ne može da se non stop kupuje nova odeća i samo pratiti šta je u trendu, nego kupiti nešto što je trajno i što neće završiti na deponijama tako brzo. Ovo, jer nije ni cilj praviti odeću koja posle je u takvom stanju da ne može da se koristi ponovo, ne može da se donira dalje, nego je jedini način je ta reciklaža iz materijala u materijal. A da bi se to radilo, jako je teško zato što dosta naših komada odeće nemaju samo jedan materijal u sebi. I onda kada ti imaš neke pantalone koje imaju u sebi i elastin i druge stvari, samo sortiranje i reciklaža je mnogo teža, jer onda ne može da se radi reciklaža iz jednog materijala u drugi. A da li si ikada istraživala zagađenje vazduha? Nisam. Jesam za... Kad smo kod državnog razvoja i ostalo, kod nas postoje razne neke zakonske regulative, šta bi trebalo da se radi kada vazduh dođe u crveno, tačka 3 i 4 i ostalo, niko ne reaguje, ništa se ne dešava, mi se pogušismo, da li je to tako isto i u Americi? U Americi je to krenulo sa jako ozbiljnim regulisanjem već 60. i 70. Oni su tada započeli jako ozbiljnu i jako strogu razvoj zakonodavne regulative u toj oblasti. Ali što ja stvarno moram da kažem, što je prirodno obzirom da je to zemlja koja nije prolazila kroz takve stvari kroz koje smo prolazili mi. Pitanje zaštite životne sredine, ako se pogleda na globalu, su prirodno dolazile u nekim zemljama koje su bile na takvom ekonomskom razvoju da su mogle da postave to pitanje. Nažalost, kod nas je došlo do takve situacije da je jako vidljivo da to mora jako brzo da se radi i da ekonomska tranzicija i da ekonomski boljitak koji mi želimo da postignemo mora da se dešava paralelno i sa zaštitom životne sredine i sa jako strogim standardima i u tom smislu. Znači, ne može da se dozvoli fabrikama i stranim investitorima koji dolaze, koji nažalost su koristili negde donekle neku slabiju regulativu do sada, ali ide se ka tome da se prostroži regulativa. Ne može se dozvoli fabrikama da rade bilo šta, nego moraju da poštuju određena merila. Ja sam to, master rada sam pisala baš na temu pitanja tih kod nas. Imala si ozbiljnih strana sigurno u tom radu. Da, bilo je i to stvarno jeste akademsko, ajde ja da gledam, ja mogu da gledam to iz pravne perspektive. Opet imati neko to dodatno inženjersko znanje, pa znanje iz malo stručnije iz nekih prirodnih nauka, pa bih mogla još verovatno tu ozbiljnije da steknem sliku, ali da kažem što se tiče iz neke zakonodavne priče, jesu poprilično ta pitanja interesantna i što se tiče i naših termoelektrana i šta je tu isplativije zatvarati ili ulagati, koliko mi brzo možemo da pređemo na neke obnovljive izvore energije, imati konzistentnu energiju u tom smislu, tu zahteva dosta vremena, a sa druge strane postoji Evropska unija koja prosto je odlučila da bude prvi zeleni kontinent što pre. Od 2050. Oni jako... Ali nama su nametnuli neki uslov, to je kao Balkan Green Deal 2030. Jeste.
tako da sve što oni Evropska unija prosto ide ka tome da sve što se uveze u Evropsku uniju takođe mora da bude iz te neke zelene energije, ako ne onda da se plaćaju dodate takse, to su te karbonske takse koje će oni uvoziti. I tu Srbija takođe mora da vremenom da se prilagodi, zato što neće prosto biti isplativo nekome da pokreće i da nešto proizvodi u Srbiji, jer ako mora da plaća te dodatne karbonske takse, neće biti, da. Ovo, tako da stvarno je desilo se da su mnoga pitanja odjednom. Imamo sad ophrvani. Yes. Da je sve ono što smo godinama odlagali i sklanjali pod tepih, konačno došlo na naplatu. Pa ili sklanjali pod tepih ili jednostavno, eto, ja nešto volim da eto, niti naš obrazovni sistem na prvu loptu, da ne kritikujem sve, niti našu državu, da ima grešaka, ima. Da neke stvari se ne rade dobro, ne rade se dobro. Ali da se neke stvari trude da se rade dobro, ili treba vremena, treba strožija kontrola, treba doći do tih nekih standarda, jeste. Tako da, sad je samo potrebno biti jako ozbiljan u toj zakonodavnoj regulativi, biti malo stroži u tome, koji vidjet ćemo. Milice, vrati se. Potrebnija si nam ovde nego u Americi. Tamo ima, baš mislim da smo našu profesoricu Mirjanu Drenog, da smo pitali, profesorica, ne znam, na Harvardu je predavala, Oxford Achieving, sva moguća dostignuća, i bilo je pitanje zašto niste ostali tamo. I ona je samo rekla, ali ja tamo ne mogu ništa da promenim. Tamo je to manje više sređeno, ali ovde jednu stvar koju ja mogu da uradim, moj glas će negde daleko da se čuje. Zato te pitan, da li ćeš ostati ili ćeš se ipak vratiti da možda ovu svoju prelepu zemlju i popraviš? Ja nešto svoj odlazak nisam doživjela kao da sam otišla. Jer, za uvek, da. Dobro. Jer ja sam, mislim, te master studije traju 10 meseci. U suštini traju jako kratko, tako da ja sam bila otvorena da odem na master studije i želela sam neko radno iskustvo u Americi zbog sebe, jer mislim da tako zaista mogu sebe da unapredim, da se izazovem, opet radiš u nekoj stranoj poslovnoj kulturi, njihov profesionalni pristup je drugačiji, sistem rada, i jeste izazovno. Htjela sam da vidim da li mogu da se snađem u tome. Meni jeste želja da, ajde da kažem, da se vratim, ali ja sam tu. Jeste mi je želja da nastavim da radim na projektima u Srbiji i da doprinesem razvoju u Srbiji, i to jeste moj cilj. Možeš i odande. Pa, možda može, hvala Bogu, sad eto taj remote work je toliko otvorio sve mogućnosti da sve može da se postigne, i meni to stvarno jeste želje. Ja, razlog je to zašto sam izabrala i zaštitu životne sredine. Znači, ja jesam, meni jeste cilj da se specijalizujem u okviru tog održivog razvoja, znači ne nužno nešto što je vezano za advokaturu, nego korporativna poslovna društvena odgovornost, održivi razvoj, i tu se upliću te moje komunikacije, marketing i pravo. Ali kada bi birala kompaniju, sad kada pričaš o toj korporativnoj strani gdje želiš da radiš, koja kompanija je za tebe uzor kada je održivi razvoj u pitanju? Postoji li jedna koja je stvarno sve moguće što se tiče tih i zakonodavnih i regulativa i sistema održivog razvoja? Ili ima neka koja je uspela da sebe stvarno prebaci na održivi razvoj? Meni su uvijek te neke modne kompanije interesantne. Ja, eto, pratim, dosta mi je interesantna kompanija Pangai. Oni su u Londonu, oni proizvode taj kao trenerke, a nisu trenerke. A imali ti tamo u Americi ili? Ne, oni su, mislim da definitivno online rade prodaju, ali oni su meni konkretno interesantni jer sve rade od jako prirodnog materijala i način, inovativni su u tome, tako da neki, možda krajnji cilj su meni modne kompanije koje su inovativne u tom polju ekodizajna. Mm-hmm. Da li kao pravom ću moći da dođem dotle i ta neka moja kombinacija, vidjet ćemo. Zato idem, pratim intuitivno šta bi mogli da budu ti sljedeći koraci, pa ko zna.
eto, ja bih voljela da je možda sutradan, ko zna, da mogu da budem neki, ne nužno glas promene, ali da doprinesem nekoj promeni tekstilnoj industriji u Srbiji i modnoj industriji u Srbiji, to su pa tek neka pitanja. I stvarno moram da kažem, na primjer, da FFM podcast devojke obavezno, koje su radile... Obavezno, evo, pozdrav za FFM podcast koleginice, da. Obavezno i da zaprate i njih. Da. Oni ja su nešto što je održiva moda njihovi, mislim, glavna tema. Jeste. I ja sam njih jako pratila baš u tom vremenu kada sam odlučila koji ću smer upisati. One su me motivisale, motivisala me je Medovićeva emisija i te neke stvari. Tako da možda nekim spontanim putem sam ja eto izabrala taj smer. Ali neke društvene promjene koje bih ja voljela da budem i da imam i dovoljno hrabrosti i proaktivnosti, inicijative da budem deo njih, eto, to jeste i moj krajnji cilj. Tako da... Dobro, negde približavamo se kraju i u duhu toga uvijek imam poslednje pitanje za svoje goste, a to je poruka, pa uglavnom izgledaju mladi ljudi, ajde sad da uvredim i ostatak gledatelja, ali mladim ljudima konkretno, jer ti si mlada i postigla si neverovatan uspeh i stvarno radiš sjajne stvari. Šta bi bio neki tvoje viđenje ili tvoja poruka za njih? Kako treba kroz život da se ide? Upornost, konzistentnost, definitivno. Svaki mali rad ima rezultata. Mislim da i kod nas i kad su mladi, da često se i ono postavlja pitanje da li mi je potrebno da učestvujem na neke brojne stvari opored fakulteta, da li je toga vredno, nije vredno, uvek je vredno. Znači svako učestvovanje na bilo čemu gde pronalazite neku motivisanost, upoznate nove ljude, sve to može da doprinese možda i rađenju neke nove ideje kod vas, samopouzdanju. I rekla bih da je meni u životu se pokazalo da su bili uvek bitni ti neki momenti gde sam donosila odluku kakav život, kakav stil života želim da vodim, čemu ja stremim. I kada u svojoj glavi postavim ili neki cilj, nije nužno ni nešto konkretno, nego viziju neku svog života koju želim da imam, jako brzo nakon toga mogu da prepoznam koji su mi sljedeći koraci, kako treba da, kojim ljudima da se okružim, kako da pristupim, ajde, karijeri, studijama. Znači, iako smo mladi, da treba da jako da imamo jasnu viziju u glavi koje su vrednosti kojima težimo, kakav nam je životni stil koji želimo da postignemo, kojim ljudima želimo da se okružimo, i šta bih još rekla, da, i proaktivnost, definitivno proaktivnost, sve više... Da ne čekaju da njih pozovu, nego ne. Da oni zakucaju na vrata prvi. Nema čekanja, sve veća konkurencija, sve više mladih pametnih ljudi, znači svude talent. I obrazovanje nam je postalo dostupnije, evo ja nekako bavim se slanjem studenta u inostranstvu i ja vidim koliko je sad taj trend odlaženja preko popularan i strašno u odnosu na to kada smo mi studirali 2030. godine kad smo krenuli, to tad nije ni postojalo, a sad svako drugi želi jednostavno, i postalo je stvarno dostupno i finansijski i na svaki način i tu si u pravu, konkurencija je ogromna, ali također ta proaktivnost vidim da još nije razvijena kod naših mladih ljudi. Pa jeste, zato što... Da se često dvoume, da nisu sigurni i da čekaju da njih prilike nađu. Jeste, to jeste još uvek tako, ali zato što malo, ajde, u tom smislu naš obrazovni sistem je poprilično statičan, jer ti kao imaš te neke rokove, znaš da je dovoljno da završiš fakultet, da imaš dobar prosek i posao polako može da krene. U Americi, na primjer, ono što je interesantno i što je meni bilo iskreno, rade, neumorni su i na osnovnim studijama. As it best, da. And is it in its best. Da, znači tu kao da postoji kod njih određena check lista stvari koje oni znaju da moraju da odrade ako žele da rade u dobrim advokatskim kancelarijama koje će ih dobro platiti ili čak i u državnim institucijama. Znači tu je obavezno svako leto između godina da se rade prakse,
Znači, to je, bez toga ne mogu ni da razmišljaju nekim dobrim poslovima. Iako završe jako dobre fakultete, privatne univerzitete, Ivy League, znači svako leto se radi praksa. Dok si na studijama, očekuje se da objaviš neki članak u novinama, u časopisima studentskim, da si asistent nekom od profesora, da radiš da si član studentskih udruženja. Znači, postoji bukvalno ček lista stvari koje oni moraju da rade pored dobrih ocena. I zato ih to drži, konstantno su oni u tom modu rada. Dok kod nas je samo prosek, to je već kao ozbiljan uspeh. Da, tako da meni mnoge stvari, i pored, stvarno moram da kažem da meni obrazovanje u Srbiji je stvarno omogućilo fenomenalnu osnovu, i srednja škola u Nišu i osnovne i master studije u Srbiji. Ja sam tu naučila da radim, ja sam tu naučila da razmišljam, da širim svoje radne kapacitete, stvorila jako stabilna poznanstva i razvila svoju ličnost. Da to nisam uradila ovde, vrlo je upitno da li bih uspela sve to i u Americi. Tako da kad dođeš kao formirana ličnost u Ameriku, možeš, hvala Bogu, uz još dodatnog rada da postigneš puno toga. Ali da, ta proaktivnost i jednostavno želja, mora da postoji želja i strast u svemu što se radi i da se da ljubav, jer bez ljubavi nema rezultata. Kakva poruka za kraj? Milice, hvala ti puno na inspirativnom gostovanju. Nadam se ćemo se sresti sigurno još kroz tvoj održivi put. Vidjet ćemo šta nam spremaš u tvojoj budućoj karijeri. Hvala ti puno što si bila gošća. Hvala vama na pozivu.